Fudbalski klub Partizan danas još nije dobio nikakvu odluku Upravnog suda Republike Srbije. Rešenje koje se pojavljuje trenutno u medijima je očigledno rešenje koje je dostavljeno ili iz pisarnice Upravnog suda, ili je, kao što to otprilike možemo da zaključimo, stiglo na adresu Fudbalskog saveza Srbije, koji je odmah požurio da ovo rešenje prikaže medijima. Međutim, mediji su potpuno neopravdano, rekao bih čak tendenciozno i u određenoj meri pravno neuko, u natpisima komentarisali odluku, odnosno rešenje Upravnog suda Republike Srbije. A o čemu je tačno reč? Naime, Upravni sud Republike Srbije u svom rešenju, a nikakvoj presudi, govori o činjenici da odbacuje tužbu fudbalskog kluba Partizan. Naime, u pravu postoji razlika između odbijanja tužbe i odbacivanja tužbe. Svaki pravnik, a to svakako trebalo bi da mediji znaju, poznaje tu razliku i ta razlika se očitava u činjenici da kada se dešava odbacivanje neke tužbe, ono se dešava uglavnom iz određenih proceduralnih razloga, dakle procesnih, ili usled okolnosti oglašavanja nenadležnim po određenom pravnom pitanju. Fudbalski klub Partizan je tokom avgusta meseca 2019. godine otposlao tri pravna zahteva. Jedan je bio upućen Ministarstvu omladine i sporta Republike Srbije, jedan je bio upućen Upravnom sudu Republike Srbije, a jedan je bio upućen Prvom osnovnom sudu Republike Srbije. Dakle, Prvim osnovnim sudu u Beogradu. Na ova tri, dakle, otposlata pravna zahteva, Fudbalski klub Partizan se odlučio iz razloga, budući da upravo je predosetio ono što se trenutno dešava. Kao što je Pontije Pilat u starom rimskom pravu, dakle i u staroj rimskoj državi, odbio da na neki način presudi Hristu, želeći pritom da opere svoje ruke, želeći da tu nezahvalnu odluku prepusti nekome drugom, tako se upravo Upravni sud i Prvi osnovni sud u Beogradu utrkuju u pilatovskom pranju ruku. Ovo pilatovsko pranje ruku između ova dva suda očitava se u jednoj ping-pong, gotovo ling-long situaciji. Naime, činjenica je, dakle, da i jedan i drugi sud ne mogu da se dogovore da li je odluka, dakle, ona odluka Skupštine Fudbalskog saveza Srbije iz maja 2019. godine konačni upravni akt ili nije konačni upravni akt. Pa tako Upravni sud u današnjem svom rešenju, ponavljam, ne presudi, o odbacivanju, ne i o odbijanju, dakle, konstatuje da ovde nije reč o konačnom upravnom aktu. I zbog toga se on oglašava nenadležnim. Sa druge strane, Prvi osnovni sud u Beogradu smatra da je reč o konačnom upravnom aktu, pa se on oglašava nenadležnim. Rečju, čini nam se da iz nekih razloga niko nije nadležan za jedno osetljivo i, usuđujem se da kažem, ozbiljno pravno pitanje na kojem trenutno zgažene institucije pravosuđa Republike Srbije ne reaguju, baš kao što ne reaguju i tamo gde je potrebno postupati po optužnici protiv jednog alfa doktora, ili tamo gde se dešava potpuno nepočinstvo činjenice, dakle, da 17 miliona duga jednoj banci sa jednom klubu na bilo koji način može oprostiti, i naravno istom tom klubu se postrojava i svečana garda Vojske Srbije kako bi verovatno proslavila ovakav jedan nepočinski čin. U svemu ovome, rekao bih, postoji nekoliko zanimljivosti. Prvo, pogledajmo jednu zanimljivu činjenicu. Današnje rešenje Upravnog suda doneto je, i to smo tek videli naknadno, u veću tri sudije. Kao da je onaj ko je odlučivao o ovome, onaj ko zaista odlučuje o ovome, doneo odluku
da spreči fudbalski klub Partizan da uputi prigovor u roku od 8 dana na ovo rešenje o odbacivanju tužbe fudbalskog kluba Partizan. Jer, naime, ukoliko sudija pojedinac donese rešenje o odbacivanju, prigovor je dozvoljen. Ukoliko to donese veće od 3 sudije, prigovor je nedozvoljen. Prema tome, išlo se očigledno na jedan blitzkrieg pravosudni, u kojem fudbalski klub Partizan trebalo bi barem prema zamisli ovih inspiratora čitavog ovog događaja, treba da posluži kao neka vrsta obeshrabrenja našega kluba u pogledu ostvarivanja prava na istinu i prava na činjenicu da nikakva titula iz 1946. godine nije mogla biti titula koja se može pripisati kao rang nacionalne titule. Šta je u svemu ovome u vezi dalje značajno? Naime, Ministarstvo omladine i sporta već 8 meseci ćuti i odbija pravni zahtev fudbalskog kluba Partizan da se izjasni u pogledu činjenice da li je reč o konačnom upravnom aktu ili ne. On očekuje da mu očigledno odgovor na to pitanje daju sudovi. Međutim, sudovi to pitanje mu nisu na bilo koji način odgovorili i fudbalski klub Partizan će intenzivirati, dakle, sada kao prvi gest, zahtev Ministarstva omladine i sporta da se po ovom pitanju konačno izjasni. I u vezi sa tim, ako se izjasni, mi ćemo onda ponovo uputiti odgovarajuću tužbu odgovarajućem sudskoj instanci. Međutim, postavlja se pitanje šta ukoliko Ministarstvo omladine i sporta odluči da i dalje ćuti. Baš kao što mnogi o svemu ovome ćute i pilatovski peru ruke. U tom slučaju, fudbalski klub Partizan će podneti takođe novu tužbu Upravnom sudu, ali ovoga puta zbog ćutanja uprave. Dakle, zbog ćutanja Ministarstva omladine i sporta. Rečju, to naravno i nije jedini gest koji će Partizan preduzeti. Partizan će se zvanično obratiti ustavnom žalbom Ustavnom sudu Republike Srbije iz razloga povrede na pravično suđenje. Naime, bit će tu još određenih pravnih osnova, ali ovaj je, dakle, dakako siguran. Fudbalski klub Partizan ne može i neće dozvoliti da nepočinstvo bude jače od prava i da sila nekih dignutih ruku svojevremeno na određenoj skupštini bude jača od sile prava. Ako ne domaćeg, a ono gotovo izvesno međunarodnog, fudbalski klub Partizan neće odustati od pravne bitke baš zato što je to dug onima koji su bili pre nas, onim poštenim i časnim osnivačima fudbalskog kluba Partizan, onim poštenim i časnim igračima fudbalskog kluba Crvena zvezda, među njima pre svega mislim na Rajka Mitića, koji je u svojoj monografiji šta više priznao da nikada Zvezda nije osvojila nikakvu titulu nacionalnog ranga. Dakle, u čast i sceni tih velikih ljudi, tih velikih igrača i Crvene zvezde i Partizana, u čast jednog tada zdravog i zrelog rivalstva koje se umeđu vremenu pretvorilo u nešto što se zaista ne može nazvati ničim do besomučno i apsolutno, rekao bih, sladostrasno uživanje u sopstvenoj želji za nepočinstvom, to je ono što ćemo pokušati da na bilo koji način najdalje sprečimo. Naravno, znamo da je teško. Nikada ovo nije ni bilo zamišljeno kao trka na 100 metara. Ovo je maraton. U ovakvom maratonu znamo da je mrak pred zoru najgušći i da će se sve ovo jednom ipak lane zvati.